Amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Marković. Da li neko želi reč? Kolega Marković, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Ministre sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, pa moj amandman ide u pravcu pružanja podrške ovom predlogu zakona, predlogu zakona o smanjenju rizika od katastrofa i upravljanju vanrednim situacijama, i on konkretno afirmiše modernizaciju sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova. Mislim da je to jako važno i mislim da je u skladu sa aktuelnom politikom koju sprovodi Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ja želim da istaknem da je i do sada Ministarstvo mnogo učinilo po ovom pitanju. Dakle, po pitanju modernizacije sektora za vanredne situacije, po pitanju nabavke nove opreme, po pitanju nabavke tehnike, po pitanju nabavke novih vozila i sve ostalo. Važno je to naglasiti zato što to u pojedinim medijama uglavnom ne možete da čujete. To za neke medije u Srbiji nije vest. Kada policijske uprave u Srbiji dobiju 72 nove marice, to za njih nije vest. Kada sektor za vanredne situacije dobije 14 novih vatrogasno-spasilačkih vozila, to za njih nije vest. Kada dobijemo garancije i očekivanje da će nas da ćemo do kraja nove godine nabaviti još 60 novih vatrogasno-spasilačkih vozila, to za njih nije vest. Za njih je vest nešto drugo, oni imaju neke druge prioritete kada je reč o tome, Lepomira Bakića i tako dalje. Dakle, oni se bave uglavnom napadima na Srpsku naprednu stranku i Aleksandra Vučića. A kao što možemo da vidimo, počeli su i fizički napadi u poslednje vreme. Videli ste svi šta se desilo juče u Vranju. Dakle, predsednik odbora Narodne stranke u Vranju, Đorđe Ristić, i odbornik Narodne stranke, valjda Dragan Pavlović, bez ikakvog povoda vređali, provocirali predsednika i članove biračkih odbora kada je reč o izborima za savete nacionalnih manjina. I to je saopštila gradska uprava Vranja, dakle načelnik gradske uprave. U dvorištu ustanove gde se održavalo glasanje, predsednik odbora Narodne stranke bez ikakvog povoda je napao, vređajući i nazivajući ih ciganima i bugarima. Dakle, ovako se ponaša predsednik odbora Narodne stranke u Vranju. Ja sad moram da postavim pitanje, kakve veze izbori za savete nacionalnih manjina imaju sa Narodnom strankom? Ja evo ne mogu nikako da razumem u kakvoj vezi je Narodna stranka sa izborima za savete nacionalnih manjina. Ja znam neke druge političare koji su pokušali da se lažno predstavljaju kao pripadnici nacionalnih manjina i to negde donekle mogu da razumem. Ali evo ne mogu da razumem kakve veze Vuk Jeremić ima sa izborima za savete nacionalnih manjina. Dakle, ja želim samo još jednom da izrazim punu podršku naporima koje Ministarstvo unutrašnjih poslova ulaže kada je reč o sektoru za vanredne situacije i da podržim ove predloge zakona. Zahvaljujem. Po poslovniku, koleginica Dijana Vukomanović, izvolite. Zahvaljujem se, potpredsedniče. Pozivam se na član 107, zaštita dostojanstva Skupštine. Ja vas molim da u svojstvu predsedavajućeg zaštitite dostojanstvo. Kolega poslanik je načinio nekoliko, da tako kažem, verbalnih, ozbiljnih prekršaja. Počet ću od onog što se tiče dostojanstva izbornog procesa nacionalnih manjina koji su punopravni građani Srbije. To je jedan bio sveobuhvatan proces čije su pripreme trajale već mesecima i zaista je nedostojno da on koristi, da tako kažem, ni podaštavajuće oznake za pripadnike nacionalnih manjina. Ja čak neću ni citirati kako je nazvao pripadnike romske nacionalne manjine. Kolega Markoviću, jedno pravilo u politici važi, a to je nemojte svedočiti o nečemu što niste videli vlastitim očima. Recite mi kojim ste okom videli šta se dešavalo u Vranju, levim ili desnim? Ili ste čitali saopštenje vaše partijske centrale i sad tu tumačite nešto što nije... Koleginice Vukomanović, izričem vam opomenu. Ne, nemam nameru da obrazlažem, zato što ste vi, u početku ste se obratili meni, a onda ste bukvalno i brutalno počeli da se obraćate kolegi Markoviću. Nemate pravo tako.
To vi tvrdite. To vi tvrdite. Prvo, kolega Marković, povreda Poslovnika, izvolite. Predsedavajući, zloupotrebljen je Poslovnik, član 104. Dakle, koleginica se pokušala kroz reklamiranje povrede Poslovnika da mi replicira, ali je pritom iznela salvu nekakvih neistina, verovatno u pokušaju da odbrani nešto što je neodbranjivo, dakle, da pokuša da kaže da se nešto nije desilo što se desilo. Dakle, nisam ja nikakvim okom gledao, ja sam pročitao i citirao na koji način se predsednik odbora njene stranke obraćao nacionalnim manjinama. Dakle, predsednik odbora u Vranju njene stranke je vređao nacionalne manjine nazivajući ih ciganima i bugarima, dakle. I ja sam to citirao, dakle. Kada je reč o nekakvom oku, levim ili desnim okom, ja ne znam na kakve oči misli prethodna govornica, ali bih želao da pitam kojim okom je njen predsednik Vuk Jeremić gledao, verovatno trećim okom, kada je najavljivao da će 4. novembra biti nekakav referendum. Samo da je podsjetim da je 4. novembar prošao, danas je 5. novembar, nikakvog referenduma nije bilo. Zahvaljujem se, kolega Marković. Po poslovniku, narodni poslanik Marijan Rističević, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, reklamiram član 103, 106, 107, 108, 109. Vi, gospodine predsedavajući, morate da vodite sednicu i ne smete pasti pod uticaj predstavnika koalicije, koju ću ja, ili saveza, ili udruženog nekog poduhvata. Ta koalicija, taj savez, ja zovem Boškomir Lepomir. Dakle, očigledno da oni misle da su nabacili neke mišiće i gospođa je pričala o nasilju. Ministar policije je tu i on treba da nam odgovori da li je tačno da je pripadnik saveza koji ja zovem Boškomir Lepomir u Vrbasu, čini mi se, napao policajca. Napao policajca samo zato što su asistirali prilikom rušenja nelegalne bašte jednog kafića koji je pripadao simpatizerima ili samo Vuku Potomku. Dakle, mi ne moramo biti u Vranju da bi znali da je ta koalicija sklona nasilju, pre svega gospođa Gojković to može najbolje da potvrdi, neke novinarke i tako dalje. Ali smo svi videli u videoklipovima izveštaj sa lica mesta da gospodin Novaković, pripadnik stranke Vuka Potomka, juriše na policajce, udara ih samo zato što su asistirali prilikom uklanjanja jednog nelegalnog objekta. Dakle, gospodine predsedavajući, u buduće, radi sprečavanja nekog drugog nasilja, morate da opomenete bilo kog govornika, pa i pomenutu drugaricu, kada počnu da govore i da brane, da brane sebe od nasilja koje se izvršili, jer to može dovede do toga. Ta negacija do ponavljanja nasilja u bilo kom delu Republike Srbije. Hvala. Ne tražim da se glasa. Koleginice Vukomanović, po poslovniku ili... Ne možete da dobijete repliku. Bilo je u povredi poslovnika. Ne. I ovo je bila povreda poslovnika. Povreda poslovnika, narodni poslanik Milorad Mirčić, izvolite.